Puštaj. Ide kući, nismo je merili, ja? Ne, ali tu je negdje, 4. Ajde. Ja. Ja. Pusti. Stava. Ima tu par faca koje sam možda i upoznao, ne mogu setiti. Koliko dugo vi ste petiš ovdje? Ma ne znam, nekoliko godina. Koliko? Nekoliko godina. Pa otprilike koliko? 3-4 godine. Koliko? 4? 3-4 godine. Čekaj, probam ovdje, ja. Ja sam utegao lepire. Zutenberg. Nima da li će ovdje imati lepire. On stavi većeg malo. Ne. Evo. Bravo. Bravo. Da izvuči vam, a? Slabo je zaključno, da znam. Ali cepila ljubite, brat. Spusti je na travu. Lepa. Isprtala, to je to što smo pričali. Da. I bukvalno svaki zabačaj očekujem da mi isprati eto. Može. Ajde. Bravo. Pa me Jorgo. Kažem ti ja, vrate, dođi ovdje da zveknemo, sad možda jedemo. I tačno ovdje pod nogama, vrate. Svaki. Jebo mater, ja ću ovdje cijel danas. Ja ti rekao, koja je crna četvorka, ljubite, brate. Evo ti ovdje. Ne mogu da te stojim ti vrati. Da se upecaš, nemoj se reći. Nemoj se vraći da mi to. Jasno tata. Može Janka, pomogne. Evo je. Opa! Čekaj da te snimim sam. Ajde, foto mater da me snimiš za mišljen. Tata ispunio sam zadatak, tata. Kupi si sladove, ne? Ajde, lepota moja. Da. Dođi mi opet. Opa! Ovo neko energično je. Đuro, stvarno si me ozbiljno shvatio, ja? Udri glavom nije za fakultet. A jebi ga, ja... Parada. Ponos. Bravo. Odlično. Dođi Đuro da vaci. Jebote. Drži. Odlično, bravo. Op. Pusti malo drugi, zamori.
Bravo. Opa. Ovo nije veliko uopće. Snimi malo, Mile. Polako. Uhvatio. Nemo da vučeš. Bravo. Opa. Načkulja. Gledaj kakva je zlatna. Evo, ovo je prava dvojka. Da. Ovo je prava. To. Ajde, to. Treća štuka ide kući. Jeste, neću ni litar te rakije da nije, nego kad se bude peklo ja sam tu i sjeti sam i drvo i sve ostalo kosio, a ovaj neće ni jedan vikend da ode. Tako me ne interesuje neki dan da radi. Zovi njega. Jesno, ajde. Evo je. Vadi je Đurkela. Odi do bilo što. To, macane. Instagramuš? Pravo. Vidi, samohodna. Uša. Štuka kući.